Zamisli da letiš ti, trkaš se, putuješ, da li to želiš? Charlie? O! Zamisli da ploviš ti, svemir je tvoj, u džungli si, da li to želiš? Neverovatno! Charlie Leben jeste tvoj prijatelj, on je tvoja mašta, nek sad vode te. Drug je to naš, Charlie Leben vaš, budi njegov prijatelj. Drug je to naš, Charlie Leben vaš, budi njegov prijatelj. Karamela na divljem zapadu. Jesi li tu, Medo Charlie? Gde je on? Pomoći ćete mi da ga dozovem? Spremni? Jesi li tu, Medo Charlie? Tu si, Charlie. Sviđa mi se tvoj čarobni štapić. Ti si dobra vila, zar ne? Dobro, ali mislim da bi bio jako lepa dobra vila. Ti naređuješ sada svima, zar ne, Charlie? Shvatam. Nisi ti dobra vila, ti si šerif. To je tvoja značka. Svi moraju da se ponašaju onako kako im ti kažeš, jel tako, Charlie? Ovo izgleda kao pravi gradić na divljem zapadu. Ti si na pravom mestu da budeš šerif, Charlie. Osim, okolo nema nikoga koga bi ti čuvao. Evo je Karamela, ali ona je konjić. Konjić Karamela. Želiš da jašeš Karamelu? Mislim da je trenutno zauzeta ispijanjem soka od šargarepe, Charlie. Vidiš, još uvek je žedna, Charlie. Ups! Pažljivo, Charlie! O, zaboga, ti baš voliš da naređuješ okolo, zar ne, Charlie? Nije ni čudo što Karamela neće da radi ono što joj ti narediš, jer želi da završi svoje piće. Šta? Ti si šerif i ona bi trebalo da te sluša. Charlie, ja mislim da ona ne želi da ide tim putem. Ani tim putem. Karamela je konjić koji ne voli da mu se naređuje. Možda je najbolje da je pustiš da popije taj sok od šargarepe. Aha, razumem. Želiš da Karamela preskoči ovaj balvan. Stvarno mislim da bi trebalo da je pustiš da radi ono što ona želi. Nisam siguran da ćeš je pokazivanjem naterati da preskoči preko balvana. Karamela verovatno već zna kako se to radi, ali jednostavno ne želi. A ne verujem ni da će ti pomoći ako je moliš. Uspelo je. Idemo, Charlie. Drži se čvrsto.
za Boga, Charlie. Nećeš valjda da budeš ljut na Karamelu, zar ne? Da, Medo, Charlie, to je mnogo bolji način da se ophodiš prema svom konjiću. Sve je popila. Da li ćeš i dalje da joj naređuješ, Charlie? Ali zar ne bi želeo da je jašeš? A da, upravo si. Samo ako Karamela to bude htela. Drži se čvrsto, Charlie. Jupi! Bravo, Karamela, i bravo, Charlie. Vidiš, Charlie, uvek dobiješ ono što hoćeš kada prestaneš da naređuješ drugima. Šta sve možeš da uradiš pomoću mašte? Jesi li još uvek šerif, Charlie, sada kada si prestao da naređuješ drugima? Aha, vidim. Karamela je sada šerif. Pa, nadam se da ti neće puno naređivati, Charlie. Doviđenja, mali Medo, Charlie. Doviđenja svima. Vidimo se uskoro. Jesi li tu, Medo, Charlie? Tu si! Deco, samo u dečijem tržnom centru Imago, uskoro u prodaji, plišane lutke, mali Meda Charlie. Meda sa bujnom maštom, drugar sa kojim se najlepše družite, uskoro i u vašem zagrljaju. A kada mu pritisnete stomačić, javit će vam se. Plišane igračke, mali Meda Charlie. Vaš verni drug čeka na vas, da se zajedno igrate. Bojite slikovnice, čitate knjižice, lepite sličice i gledate njegove najmaštovitije doživljaje. I pričate! Plišane lutke, mali Meda Charlie, samo u dečijem tržnom centru Imago. Divno je šta sve možeš da uradiš pomoću mašte. Jesi li tu, Medo, Charlie? Tu si! Deco, samo u dečijem tržnom centru Imago, uskoro u prodaji, slikovnice mali Meda Charlie. Najlepše avanture Mede Charlie i njegovih drugara čekaju vas u ovim slikovnicama. Crtajte, bojite, uživajte uz avanture malog Mede Charlija i njegovih prijatelja. Divno je šta sve možeš da uradiš pomoću mašte. Slikovnice mali Meda Charlie, uskoro u prodaji, samo u dečijem tržnom centru Imago. Jesi li tu, Medo Charlie? Tu si! Deco, mame i tate, samo u dečijem tržnom centru Imago, uskoro u prodaji, mala biblioteka Meda Charlie. Komplet knjižica sa najlepšim avanturama Mede Charlija i njegovih drugara, Midžija, Karamele, Belarine, Frozoa, Gricka i Riveta. A na poleđini korica deo velike slagalice Mede Charlija i drugara. Zabavni doživljaji, uzbudljive priče i maštanja bez kraja čekaju vas u knjigama mali Meda Charlie. Čitajte, slažite i uživajte u avanturama vašeg omiljenog Mede. Divno je šta sve možeš da uradiš pomoću mašte. Mali Meda Charlie, u tržnom centru Imago. Jesi li tu, Medo Charlie? Tu si! A uskoro je u prodaji i album sa samolepljivim sličicama vašeg omiljenog Mede Charlija. U dečijem tržnom centru Imago i bolje snabdevenim kioscima. Pronađite album sa sličicama sa avanturama malog Mede Charlija, Karamele, Midžija, Riveta i ostalih drugara. Sa Charlie budite veliki kao planina, letite avionom, budite astronaut ili vozite trke. Divno je šta sve možeš da uradiš pomoću mašte. Album sa sličicama mali Meda Charlie, samo u dečijem tržnom centru Imago i bolje snabdevenim kioscima. Jesi li tu, Medo Charlie? Tu si! A tu su i Midži, i Gricko, i Belarina, tu su i Frozo i Rivet. I svi su u dečijem tržnom centru Imago, na Charlijevim slagalicama.
uskoro u prodaji, samo u Dečijem tržnom centru Imago. Pronađite slagalice, slažite ih i uživajte u avanturama malog Mede Čarlija i drugara. Divno je šta se možeš da uradiš pomoću mašte. Slagalice Mali Meda Čarli, samo u Dečijem tržnom centru Imago.